Zovem se Ivan Jeremić. 2009. godine sam diplomirao na Fakultetu za informatiku i menadžment na Univerzitetu Singidunum. Od 2007. godine, što je neka polovina studija, postao sam stalno zaposleni u kompaniji VIP Mobile, gde radim već 5,5 godina, skoro 6. Najvažnije stvari koje sam poneo sa Univerziteta Singidunum jesu svakako znanje koje primenjujem u svakodnevnom poslu, ali i kvalitet tog znanja koji testiram kako kroz posao, tako i kroz druge obrazovne institucije. Tako sam 2011. godine upisao master studije na Univerzitetu u Beogradu, na Fakultetu organizacionih nauka, gde sam uspešno testirao moje prethodno stečeno znanje i mogu da samo kažem da je uspeh koji sam imao na Fakultetu Beogradskog univerziteta je čak i možda i bolji nego one koji sam imao na Univerzitetu Singidunum, kada je već reč o kvalitetu. Neki moji dalji planovi za budućnost jesu možda i da nastavim školovanje, to jest da nastavim u smeru doktorskih studija, pa zašto da ne, možda to bude baš i na Univerzitetu Singidunum.